Komunisti, mi smo dva sveta. Između nas i vas nema pomirenja. Ljotićevci, vi ste jude iskariotske našega naroda, a u službi tuđine i tuđinske ideologije. Šta vi očekujete? Čemu se vi nadate? Srpski narod vas se gnuša, on će vas zbrisati sa lica zemlje kao najveću sramotu. Svi vi, komunisti, ljotićevci, gazdaši i petokolonaši, primite k srcu reči naše narodne pesme. Ne čekaj me na bijelu dvoru, ni na dvoru, ni u rodu mome. Nemci, Italijani, Mađari, Bugari, Arnauti, Ustaši i ostala žgadio. Vi, varvari 20. stoleća, koji tako sramno postupate s našim pravdoljubivim narodom i koji uzeste 1,5 miliona srpskih nevinih života, osjećate li kako vam se koža ježi na leđima? Dolaze dani odmazde, dani pravde. Za vas, zločince, milosti neće biti. Jer je potrebno da Evropa o kojoj vi i vaše gazde često pričate, bude očišćena od moralne truleži koju vi predstavljate.